Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Pa ponosna sam na dve stvari, na Hamletovu podrumu manje i na pozorište Puž više. Na moj pozorišni komad Aleksa u zemlji čuda. A zbog čega se kajete? Kajem se što nisam ranije počela da radim predstave za decu. Što nisam napisao komad Čarobnjak iz voza. Šta je glavni princip rada pozorišta Puž? Glavni princip je ljubav prema onome što se dešava ovde u pozorištu Puž. Neprekidni, gotovo oružani sukob između upravnika i umetničkog direktora. Kako se vi i drugi sagovornik dvougla slažete u braku, a kako profesionalno? U braku se slažemo jako lepo, a profesionalno se, boga mi, dosta obračunavamo. U braku ko pas i mačka, a profesionalno ko rogovi u vreći. Ocenite dečju pozorišnu scenu u Srbiji ocenom od 1 do 5. Ako gledamo iz Puževe kućice, onda 5. Neću. 3,5. Koliko država ulaže u pozorište za decu? Nedovoljno. Ocena ulaganja je isto 3,5. Koliko su deca stroga publika? Oni su najstrožija, najpravičnija, ali i najlepša publika na svetu. Deca nisu stroga, nego su vesela publika. Vaše najprijatnije iskustvo u radu sa decom? Najprijatniji se usvoje njihov smeh. To je kada naš hor Pužići na gostovanju u autobusu peva u horu. A najneprijatnije? Nemam neprijatnih iskustava. To je počelo sa kockicom, kad nisam mogao da primim svih 100 dece u kockicu, a sada mi je jako neprijatno kad moram neko dete na audiciji da ne primim u hor Pužića. Zašto u Srbiji danas ima malo televizijskih programa za decu? Samo i jedino zato što nisu komercijalni. Ti programi. Pa to sam ja hteo vas da pitam, vi radite na televiziji, ja odavno ne. Ocenite kvalitet dečjih televizijskih programa u Srbiji nekad i sad. Nekad i sada. Nekada sam jako volala da ih gledam, a sada više nemam šta da gledam. Nekad 5:30, a sada 1:30. Po čemu najviše pamtite televizijski program Kocka, kocka, kockice? Ja se izvijem po Branku Kockici. Po epizodi Fića koji govori. Kako je popularnost uticala na vaš život? Nikako, jer ja nisam popularna. Smeta mi vrlo retko. Da li su žene i muškarci ravnopravni u Srbiji? U Srbiji ne, u mom slučaju da. U mom okruženju su žene ravnopravnije. Opišite jednim pridevom kulturnu scenu u Srbiji. Pa zanimljiva. Šarena. Da ste vi ministar kulture, šta biste prvo promenili? Povećala bih stavku koja se daje za kulturu u budžetu 100%. Ministra kulture. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Pa, ja se nadam bolje. Za 2 nijanse bolje. Najbolji srpski brend? Naši sportisti bez ikakve dileme. Kusturica. Vaš omiljeni stih? Biti miran i biti spokojan, biti srećan i biti dovoljan. To sam nasledio od oca. Sve što moram, to i hoću. Sve što hoću, to i mogu. Mada u poslednje vreme sve što moram, to i neću. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Fantastičan talenat. Ama, baš sve. Šta mu zamerate? To što ga nije dovoljno iskoristio. Ama, baš ništa. Šta biste mu poručili? Da sedne i odmah da piše novi komad, koji se zove, naravno, Čarobnjak iz voza. Poručio bih joj šampanjac.